smrzlo. Ovo je duge reklame. Ja gledam ništa. Ne mogu. Ona to meni vraća zbog moje prošle godine. Na početku realitija nikad su bili u vezi. I mene uvijek li prozor kao što kažem prstavim da ostalo. Ono imate ostalo sam da vam ja kažem na kraj kad ja dam crveni kart, ono je kontra nuk, ono je žuti. I ono kao ono si uvijek. Sa kim? Stvarno? Nisam znala za to. Ali to, ima to? Ja ima. Ono beže, bre, ona misle da je ona Bogom dana, da ti je nju glasa. A samo da ti pitam ko je to pokrenuo? A ti se pališ. Valjda si dovolj inteligentna da shvatiš da sigurno ne bi gledao. Pa ne možda, dobro neću mi tako da se priča. Ne, ova sezona petica. Sve ono što pa da, ali ta reakcija je preterana. Prelazi, ajde, bez obzira, ja sam joj prvo... Gde ćeš, Marko? Ma, pusti me, pusti me. Ne mogu sanja da ga pred svima samarica. A šta je da ne znam, pred svima neko kaže da da me, a da on ne reaguje. Pa šta je on rekao na to? Sad je rekao da nikad nije gledao nju da ga ne zanima. Je se promenio mišljenje? U tom trenutku. Je se promenio mišljenje? Da pogleda zato što mu je neprijetno kako... To sam čula ovde sad, a tad kad je to Milan rekao. Ništa, tad mi je rekao, kad raskinemo, bit će ti i ja mu držim šamaš. Pa pogledao sam ovo. Ali meni je bitno. Ma nemam pojma. Šta te briga? Izvini, Marko. Što si ti gledao drugu devojku što sam ti derao šamar? Viš ti koliko je to bezobrazno tebe. Ma ja joj objašnjavam bre na koji sam mogu način da pogledam bre. Pa te trebaš da objasniš ovdje se tumači... da se ta priča zaustavlja. Rekao sam je malo pre sve. Šta si rekao? Dok se ti smijela s Majom i Kezil ovdje što si mu delila šamar, ja sam je taj da objašnjavao. Ja se smijem od stresa. Ma važi bre. Pa jesu malo važi. Ko se smije od stresa, aj ne lupaj bre gluposti. Ja. Jedino ti brate ne, se smiješ od stresa. Da. Jel' ti? Ma daj bre. Izvini Marko, mnogo je grozno to što sam uradila. Ti meni kažeš, evo ti, ti meni kažeš da se ne raspravljam za crnim stolom s tobom. Da. Ti meni udariš šamar za crnim stolom. Zato što sam poludela. Pa i sam ja Milanu rekla, ne, nije gleda, on gleda samo u mene i okrenem se. I ono ovako je šta da pomislim. I šta hoćeš? Zašto bi devojka izmislila? Zato što je na početku intervjua, ne da je izmislila, ja ti kažem. Ja, ovi koji sede preko puta mene, kad se sa svojom devojkom ljubim, što i napolje uradim. A ako se ljubim sa svojom devojkom, neprijatno mi je kad me neko gleda. Pa ja ne vidim nikog sem tebe u tom trenutku. Kako za crnim stolom? Pa ne žmuriš stalno za crnim stolom kad se ljubiš pa sa mnom. Pa ne žmurim, ali gledam u tebe. Pa kažem ti, vidim da pilje u mene, razumeš? Da li kapiraš tu preko puta što sede? Ja sam mogu da bacim pogled, čoveče. Ja bre nisam se upoznao s tom devojkom, a tad ti ja nismo ni bili u nikakvoj vezi. Nismo ništa ni počinjali. Ne, nismo bili u vezi, nego smo se tek još uvijek muvali. Veruj mi, pa si mi ti rekla neće biti ništa od priče, ovo ono, nemam pojma, ja nismo ni bili u vezi. Nisam se upoznao s devojkom, devojku ne vidim, čoveče. A sasvim je normalno da si ima 50 ovde, ako ti sad šetaš, ja ne razumijem. Ja ću, evo sad zbog ovoga, ja ću da gledam u pod, druži. Pa gledaj kao i ja. Kapiraš, nema šanse više da pogledam u nešto. Ni ne treba. Razumeš, zato što mi ne treba ovo. Ovo mi ne treba, da meni neko nameće, da mi neko nameće da da li sam ja nekog pogledao ili nisam, druže. Pogledam jer mi je neprijatno. Devojku ne vidim, čoveče. Ja s tobom i da nisam, ne bi bio s tom devojkom. Ne bi bio, devojka mi se ne... Ma sa bilo kojom drugom nisam ni bio pre tebe, niti me zanimala. Ja da me zanimala, ja bih bio. Isto kao da me ona zanima, tebi bi rekao, ajde bre magla, čovjek ne bi ti prilazio preko dva pušta si me slagala i preko toga što radiš. Nego bi sad raskinuo bi s tobom i ranije, ne sad, nego bi brate bio s njom da me ona zanima. Ne bi bio s njom, nego bi eto, muvo bi se s njom. Ne interesuje me, kapiraš? Ne zanima me niko. Ali to nije samo ona, ja primetim da ti gledaš i druge devojke.
koje devoj... Pa ti pogledaš, brate, kakve ova ima slađu. Noge. Ma koja slađa, druže, ona... Jeste, ja sam mu to rekla. Pa nema to veze, ja ne verujem u jednoj ženskoj osobi. Alo, ti koliko puta pa meni kažeš kako je građen ovaj, brate, gledaj kako je građen ovaj. Koliko si mi pokažeš mi zvezda, nima ženske noge. Da li ste noge. Se vi muvali na početku realitije? Čuješ sad, nismo se muvali te. A devojka je izjavila da mi se, da mi se, brate, da, šta si misli, da sam ti simpatičan, da ti se sviđam, šta si rekla? Ja sam rekla da si fizički mnogo lep, to sam rekla. Eto ti. Pa eto. To je povezivanje s drugim devojkama, nije muvanje. To nije muvanje, druže. Ne udariš ti šamare. Čovječe, šta je tebi? I, mene nikad u životu djevojka ne udarila, čovječe. Pa nisu te dovoljno volali, nije im dovoljno stalo bilo. Ne, nego? Su mi verovali. Ja ne mogu, ja verujem svojim očima. Pa veruješ zato što smo ovdje gdje jesmo. Ovo je prostor kakav jeste gdje se svaki pogled tumači pogrešno. I gdje se svaki pogled tumači onako da se posvađamo. Ne tumači se sigurno kako sam je pogledao stvarno. Jer nemaš stav. Kakav stav, bre? Ja sam pokazao svoj stav odavno. Pa kako, šta je matura rekla? Kako šta je matura? Onda može da ti se dozvoli da te povežu sa bilo kim? Sad kad sam ti udarila šamar, svi jednom skaču i viču, on tebe samo vidi, on je ovako ograničen, a dok ti nisam zviznula šamar, svi su kao da smeškaju se, klimaju glavom. Šta pričaš ti, druži? Pa mi ne pričamo ti mene da šamaraš sad svaki dan da bi oni skakali da mi pričali kako te gledamo ovako? Ne. Pa nego šta? Ne, nego hoću da ne dozvoljavaš nikome da može to da priča. Da ne daš nikakvog povoda. Bože me sad čuje. Pa što to nisi rekao prvo što sam ga zviznula? Molim, otko sam ja znala da li ti se svađaš s tim? Otko sam ja znala što sam? Jeste mi znala se svađate? Nisam sam da lepo pričate, nisam u pučišama. Ma katastrofa! Pa što sad da radim? Katastrofa, druže! Vreme ne može da se vrati. E, pa ja sam sad izgubila totalno poverenje u njega. Danas sam ga stekla, posle podne večera sam se izgubila totalno. Pogotovo što dok o tome pričamo, on kaže vidjet ćeš ti kada raskinemo. Nismo pričali oko toga kad sam ti ja rekao vidjet ćeš ti kada raskinemo. Nismo oko toga pričali. Pričali smo oko poverenja tad. A ne, da li mene neko pogledao, da li sam ja nekog pogledao ili nisam. A ona se ponaša kao da je ovdje prvi put došla. I kao da uopšte ne kapiraš šta se ovdje, šta se radi ovdje. Marko, ja prošle godine nisam bila zaljubljena. Razumeš? Kako nisi imala si odnose s momkom kog si bila zaljubljena? Ili nisi bila zaljubljena, nego šta si radila? Šta si radila ti prošle godine? Ne možeš se ti porediti sa tim. Sa čim? Ne poredim se, ja ti kažem. Bila si, pa bila si zaljubljena. Kako nisi bila zaljubljena? A to što, brate, nisi procenila momka, to je druga stvar, brate. Ne možeš da mi poradiš, prošle godine nisam... Nemoj ti o tvojim procenama da mi pričaš. Na tvojim tumačenjima. E pa baš zato što ne znam da procenim dobro, da bi ti ne verujem. Pa dobro, pa ne možeš, brate, da budemo zajedno kad mi ti ne veruješ. Razumeš? Pa, nego lepo meni... Ti si pokazao sreću pokazao da treba ti verujem. Pokazao sam sa svime. Sa svime sam pokazao. Sa svime. Zorici, sutra u prodavnicu nećeš ići. Ma sa svim sam pokazao. Viš ono čemu radim, šta će reći sa Zoricom u prodavnicu sutra? Zato što ona dolazi. Ja pričam ću ovo ovom šta se desi. Pa krenem da se smijem, ti si bila prosto plaka pa smela, smam plaka pa smela. Ona ide i priča kako meni to smiješno, kako se ja smijem smam. Ja sam smela ha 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 ha, nego sam histerično se smijela u toku plača. Rekla meni slađu, ja sam luda, ne znam šta mi se dešava. Znači, uzaljubljena devojka. Ali to nije bilo, smije se, zato što je... Brate, to se ustane i kaže, a Marko, ideš sa mnom u garderobar, ideš sa mnom vamo da mi objasniš u kakvim pogledima se radi. Ne udara mi se šamar. To Marko ustane, pa objasni samo od sebe. Ne ustaje Marko, Marko je objasnio sad. Ipa Marko, ti mora biti šamarđinu. Pa dobro. Dobro, ja ću sljedeći put pomoći, brate. Sljedeći put, kad mi budeš udarila šamar. Jer mene, brate, ja nisam došao ovdje, da me neko šamara, druži. Ne, nisam došao ovdje da me neko... Ja napolju lomim ruke za to te, bre. Kapiraš? Ja žensko nikad u životu nisam udario, bre. Meni neko udara šamar. Znaš šta se napolju deša da mi neko udari šamar? Na pet delova mu se lomi ruka odma. Odma. Dobro, stani. Izvini, Marko. Čoveče, ne zanima me, bre, čoveče, niko, šta ti je?
Ja ne znam do kada ti... Pa ustaneš, tako ne kažeš njima. Ne ja mogu, to znam, ali neću da mi se smije niko iza leđa. Ne stižem. Da ne spričam kako se na nas pogledaš. Čekaj samo da te pitam, nećeš niko da ti se smije iza leđa. Evo viš, i onda me pitaš što ne kažem ja nešto. Pa zato što... Ja ne mogu da dođem do reči. Kapiraš? Ne mogu do reči dođem. Kako danas sam u neke situacije... Ona sad meni kaže, znaš šta mi govori sad? Govori mi neće da mi se neko smije. A dok Marija Kulić i svi sjede za stolom, ona kaže kako je Marija Kulić u pravu. A neće da joj se neko smije. Kapiraš, ne izlazi sa mnom da priča, nego mene još ponižava, brate. I onda neće poslije da joj se neko smije, pa noće ti se smije, čovječe. Kad ti sama sebi uskačeš u stomak. Oni svi žele da računate, logično. Ovdje ljudi svi normalno. I ova vamo, brate, ova vamo isto što je rekla, želi da raskine. Zato što bi htjela da budem njen dečko. A ja ne mogu, ne bi bio njen dečko i da nisam s njom. Jer mi s djevojka mi se ne sviđa. Razumeš, ne sviđa mi se. Naravno. Uopšte mi se ne sviđa. Naravno. Ni fizički, ni psihički, ništa. Pa onda ustaneš i njima, tako kažeš pre nego što ja pomudim. Ne mogu o tebe da kažem, jer ti blebećeš, konstantno pričaš. Ne mogu da kažem. Kažem što ja znam, ako da ni kažem, neću da mi nikada. Ja kažem, reku, sad, kad raskinemo, ti sam da kažem, bit ću ti žao to što pričaš. Da, ja kažem, kad raskinemo, ne mi udaraš šamar, devojka. Da, ja sam ovako, ne, ja sam mislila da se uopšte ne sviđa da treba pričati o nečemu. Zato što smo pričali normalno. Nisam ja očekivao, ona mi udara šamar. Ja sam mislila da je to slučajno. Sanja, znaš kako je izgledalo to? Mislila sam, pričate normalno. Bože, ti me sad kažeš da te nisam zaustavila. Ako te zaustaviš znači, ženu kad ti pričaš normalno. Ja sam neko, ovdje ti mogao. Ti evo ti, djevojka izjavila, ne kažem eto da bi mogu da budem s njom. Djevojka izjavila, brate, ja sam lep fizički ovo. Pa naravno.